toku sastanka u Bijeloj kući došlo je do rasprave između Stefana Karića i Dalile Dragojević, u kojoj se umešao i Filip Car. Za drugar je ponovo imao zamerku na račun svoje izabranice i njenog izlaganja, pa je ponizio pred svima, zbog čega je usledila žestoka svađa. Zato se je Dalili ovo dešava, zato što je išla grlom u jagode i sudila nekim ljudima, ne znajući da se ovo može i njoj desiti. Kao da nisi mogla navesti samo jednu osobu i završiti. Prodaješ ovde nekome maglu, ti si našla pametovati ovde, vikao je Filip. Da li ne mogu imati jedno izlaganje da mi se čovek ne ubaci? Šta sam pogrešno rekla? Samo odgovaram ljudima na prozivke, govorila je Dalila.